Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak gde ćemo primenjivati sinusnu teoremu. U zadatku imamo dat neki trougao ABC i ugao kod temena B je 2 puta veći od ugla kod temena A. Ako je stranica AC koren iz 3 cm i BC jednako 1 cm, kolika je dužina stranice AB? Znači, mi imamo ovde neki trougao, ugao beta je duplo veći od ugla alfa. Znači, ja ću nacrtam ovde opranutu situaciju, ako da bude opranuto, da kažem, nacrtam trougao, da nam ovde bude ugao alfa, ovde je beta, beta da duplo bude veći od alfa. Ovde je teme A, teme B, teme C. Šta je još dato u zadatku? Dato je da je AC koren iz 3, znači ovo AC je koren iz 3 cm, BC je 1 cm, potrebno je da nađemo kolika je stranica ova dužine AB. Dakle, da bismo to rešili i uradili, najbolje je da iskoristimo sinusnu teoremu, znači imamo sinus alfa kroz A jednako sinus beta kroz B jednako sinus gama kroz C, a to je jednako 1 kroz 2R. Znači, šta imamo ovde od podataka da bismo mogli to da primenjujemo? Pa imamo stranicu AC, stranica AC je malo b, znači malo b koren iz 3, imamo stranicu BC, stranica BC je malo a, potrebno je da nađemo stranicu AB, to je C, znači ne znamo koliko je C, imamo ugao alfa da je dat, a ugao beta je jednak 2 alfa. I sad kad primenimo tu formulu, dakle imat ćemo sinus alfa kroz a, a nam je 1, znači primenjujemo ovu sinusnu formulu, treba da bude jednako sinus beta kroz b, b je koren iz 3, a to je jednako sinusu gama kroz c. Ovo beta znamo da je jednako 2 alfa, znači umjesto ovog beta možemo pišemo 2 alfa. Ovdje imamo dosta podataka između ove prve jednakosti sa leve i sa desne strane, pa to možemo da koristimo dalje u zadatku. Znači imamo sinus alfa kroz 1 da je jednako sinus, umjesto beta pišemo 2 alfa, pa kroz koren iz 3. Pa mogu to unakrsno da izmnožim, znači koren iz 3 da pomnožim sa sinus alfa, znači bit će koren iz 3 puta sinus alfa da je jednako 1 puta sinus 2 alfa. To 1 neću opišem, nego samo napišem sinus 2 alfa, odnosno koren iz 3 sinus alfa, ovo minus, sinus 2 alfa ću prebacim sa leve strane i postaće minus sinus 2 alfa, da je jednako nuli, koren iz 3 sinus alfa, a ovo sinus 2 alfa mogu po onoj formuli dvostrukog ugla da napišem kao 2 sinus alfa kosinus alfa, da je jednako nuli, i sad ova razlika, znači ovaj i ovaj član imaju zajedničko sinus, pa to sinus mogu da izbacim ispred zagrade, čim iz koren iz 3 sinus alfa izbacim sinus, ostaće samo koren iz 3, minus, prepišemo između njih kao operaciju, ovde čim izvučem sinus, ostaće minus 2 kosinus alfa, i sad to treba da bude jednako nuli, pa to će biti jednako nuli kada je ovaj prvi činilac jednak nuli, sinus alfa da je jednak nuli, ili kad je ovaj drugi koren iz 3 minus 2 kosinus alfa jednako nuli. Sad ako je sinus alfa jednako nuli, to će značiti da je alfa jednako nuli, a baš po tekstu zadatka alfa ne bi moglo da bude jednako nuli, jer ne može ugao nekog našeg trougla da bude jednak nuli, znači to rešenje ćemo da odbacimo. Ajmo ovde ovo da rešimo, ovo minus 2 kosinus alfa ću da prebacim sa desne strane, promenit ćemo se znak, znači imat ćemo da je koren iz 3 jednako 2 puta kosinus alfa, podelimo jednačinu sa 2, imat ćemo dakle da je kosinus alfa jednako koren iz 3 sa 2. E kad to može se desi da je kosinus alfa jednako koren iz 3 sa 2? Pa može da se desi kada je ugao alfa 60 stepeni. Može da se desi i sa nekim drugim uglovima da ne bude baš 60 stepeni, ali s obzirom da mi radimo sa trouglom, mi znamo da je zbir uglova u trouglu 180 stepeni, tako da nećemo da biramo neke veće uglove da nam budu rješenja da imaju više stepeni. Znači uzet ćemo alfa, pardon, nije 60 stepeni, nego je 30 stepeni. Znači kosinus ugla od 30 stepeni jednako koren iz 3 sa 2. E sad ako je alfa jednako 30 stepeni, to će značiti da je beta jednaka 2 puta alfa, odnosno beta će biti jednaka 2 puta 30 stepeni.
beta će biti jednako 60 stepeni. Sad ako imamo alfa od 30 i beta od 60 stepeni, gamu ćemo da dobijemo, pošto je zbir sva tri ugla u trouglu 180 stepeni, tako što od 180 stepeni oduzmemo ovaj zbir alfa plus beta, odnosno zbir 30 plus 60, dobit ćemo da je gama jednako 180 minus 90 stepeni, odnosno dobit ćemo da je gama jednak pravom uglu, uglu od 90 stepeni. Pa sad ako je ovo pravo ugao, zapravo mi u zadatku imamo pravougli trougao. U tom pravouglom trouglu, ja čim imam taj pravougli trougao, mogu da primenjujem Pitagorinu teoremu, dakle mogu da krenem da koristim formulu c na kvadrat jednako a na kvadrat plus b na kvadrat i da zamenjujem. C mi je nepoznato, c na kvadrat je takođe nepoznato, jednako je a na kvadrat, a je 1, znači to će biti 1 na kvadrat, plus b na kvadrat, to će biti koren iz 3 na kvadrat, znači c na kvadrat je jednako i a na kvadrat je 1, koren iz 3 na kvadrat, koren i kvadrat skratimo, to će biti 3, dakle c na kvadrat je jednako 4, c ćemo dobiti tako što korenujemo četvorku, koren iz 4 je 2, znači dobili smo da je stranica c, odnosno hipotenuza ovog pravouglog trougla je jednaka 2, zaokružujemo kao tačan odgovor pod 2. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.